Ako je nekome cijeli život, a život cijel, onda je formalno pravno, sistemski, u svakom pogledu tako nekome drugome bez svakog štinica. Teka, čekaj, se mojte te vratiti. 17 godina stavio pod kamere u vuku sumetljene programe linice, samouvereno, svakocen, sa ličkim akcentom i bojom glasa i karaktera koje nije menio. I nastoje je uloga na uzimovanju Jakobsen, sala se u malom ruku, kada koji se nije. Kako ti to godine Slavko Stinić imao četiri glavne uloge u jednom filmu. Sestrost za ovo će prosao u Beograd, gdje na filmu odrasta kao prva trupa u specijalnom institutu. Oprobala sredstvo filmu po cijenu. Sa 20 godina igra u kultnim filmovima jugoslovenske kinematografije, kako tamo treba i sjećaši se da ljuda. I tu je počeo nešto u što je malo pogledao. Naime, svaki Stinić je tada odigrao neke od njega od svih i je se početio neke sveće scene naše filme. Naime, dodajemo također kult na ravnilo lepešu za zatvorstvu i zvrstvu. Svaki Stinić je simbol u to je malo ko, pa ni on sam nije dobro. I malo ko to čitati, ali on je izuzetno autentičan, tihi, ali proberan i prirodan je reč. Sa 80-om sotrine braće po materi, druga polovina 80-ih i početak 90-ih, krizi su teštini. Skutrila iz ognjište na sve veze mrtvi na vrtu. Sve tuhti u strah. Kad ne ta doba blum! Nešto bubnu, vrata se otvoriše. Baka se stanuju i sapinju mrak. Na uto objesnu pljunja i na vratima se odaza. Strašno pseto. Kresi zube, a otrac mu po dva bijela klina stiše u štelicu. Trebali mi dosta napore da se tačno sjetim srcanja, ali mislim da je dobro to bilo kada je da se stvari nisu malo poremetile. Ima i malo prilično to je bio jedan potpuno novi svet. Ne zato što sam se pojavio na scenu. To je jedna ogromna količina novih ljudi, drugačijih ljudi, ljudi koji se obraćaju na sasvim drugačiji način, sa jednom malo dete, dosta dete koji se u četvrtu grad osnovne škole i koji da se slučaj blizu kako se to je. U stvari u tome što su moje dopise pretvorile u radu film. To mi je bio čitav stres. Znači da sam ja snimio taj film, pa onda jedno je sam nastavio dalje da da idem u školu i to je nešto i on događa koji se desio i ostao lepo u studiju, nego ja sam u tome te iste godine odmah nešto su u taj snimali film Sličesta posvećeno da je ideju da se ja pojavim tu film, da je ovaj kako se sada čitam,
I sveća se da se mi čak i tamo prodvali, jer su male, sve to negde jeste i nešto što mi nema. Što sam rekli roditelji, kako su to vaše braće doživjeli, kako je to vaše doživjeli, kao odeli mali, što su rekli. To sam ne bi mogao kasnije se sveti, to je tako da su mali, da se sada uvodi stričeš, ja sam imao preče briga od toga, bilo je, stalno briga je bilo da ne izgledam nešto gradila, što je. Da ne znam, mom oči majci je bilo, mislim ja sam odrezi, to mi su upoznali ljude iz ekipa, mi su videli da je to jedan film svet i tako dalje, mislim, njima je bilo bitno da sam ja nekako izbrinut i pažit, da to mislim, neki tam, takvi ljudi, to je jako pristojan svet, što je već i jeste. Kad se svetim te pogledi sa moj djetinstvo, se pojavi razne moje sinođe koji se onako uspostavili da mi je familije koji se svećam na posljednice moći, koji se mnogo naučio i tako. I odmah posle toga sam radio dugačku seriju u Sašnjom Liku i to je već, to je baš bio pozdik, to je bilo godin dan s nama. Ono mrtvo su malo i jako sve bilo. Za tisto moja stvarno veliko je to tako da. Tisto je bilo tako da se sviđa. Ili on bio vaš prvi ljudi. On je jako bio. Bio on fini, srki čovjek. Ja se sjećam da je bilo često znao da poštuje, da, kako mi to kažem, da je glumi. Ono što treba da se uradi i tako da sam sveća se tih detalja, ali je bio užasno strpljiv i nekako uporan. Ja mislim u stvari da mi je to u stvari bila najveća škola te serije. Što je bilo jako dugačko i što smo radili svaki dan i to je bilo jako mnogo zadataka. I to su dosta dobro da se ti nešto, da nešto onako da utemeljiš u sebi, da savladaš taj posao, na mislim. To je bilo, to su bili, to je bila svetska kinematografija. Ja sam trebao da snimam dane, da se trebao da budem neki zarobljeni dečak, ruski vojnik koji je vojni stelio u licu mesta. I iz nekog razloga se mi je učio da nam se nešto doći u produkciju, drugačija atmosfera. Tamo je radilo po nekoliko kamera. Snimate, recimo, snimate scenu, kamere idu, završi se scena, niko ne zaustavlja kameru dok se ne kaže stop, a on ne kaže stop, već se razmišlja da li je dugo. I onda bez zaustavljanja kamera kaže, vratite se u početak i još jednom radite scenu. Što za nas bilo mi zamislio, da smo imali traume od toga da se toliko troše traka u našem snimu. Ja se stalno sjećam, što ti radiš, da ideš treći dubu, onda već počne bliže savesti, ja trošim traku, sad ću sad, kako nije dobro.
stani tu vodu. Ti sad. Drugi čovjek, nešto kažu za ekipu, što sam ispitan, da li se to rano priča. Ja sam, sam došao na stane, da sam upoznao, mislim, neki se da ste oni, da su bili neki svi jedan školski drugari, da mi se jako, jako puno prijatno družili, da ste neki i jesu. Jako puno, i ta atmosfera koja je vladala u ekipi je bila kao ta atmosfera u porici. Samo dobra atmosfera. I u toj atmosferi je rađen i sve. Na sam spomenu tu važnost, kad god mi neko nešto pitao s njima, ja pričam o tome koliko je atmosfera, radna atmosfera i odnos među ljudima, koliko su negde na nekako zanimljiv način cijelo biti. Da to ne može samo sivo profesionalno da se odradi, da tu mora da postoji jedna dobra i prijatna. Sve tako je bilo bilo skočeno na stupan. I oni su oni mene normalno svi nekako primili i izlazio se s njima. Ja sam bio klinac, znači ja znam da sam izlazio na večeru sa njima u klub knjižanje, kada je tako neka mesta. I baš ne mi je istim nekako neobično da djeca, ali šta ću se na to bio i porobiti sa tu. Ja sam ti na način. Mladi kolega, stavio kolega, otak, sin, čovjek, dete. Ja sam nije razli koliko se kurat, ne samo sa ljubicom, sa vekinom, tako mi. Uvijek je taj odnos bio sigurno da jeste stariji i mlađi, ali nekako kao kolega. Nekako koji su tako postavljali stvari. Mislim, teško da mogu da navedem da je neki stariji glumac mene u tom periodu tretirao kao nekog klinca ili da me nešto ignoriše. Uopšte nije takav odnos. Tako i ovdje, meni je bilo fascinantno. Mi je stalno bilo, kad već sam radio, imaju film seksa sa Salašom, kad sam radio, kad se pojavio Pavle Bujsic. Kad smo snimali, kad je to bilo. Ili to je značajno, sa pošli pravom, ja. A ono je moći se nešto jako dobro. I tako i tako vidiš i sama ti se svi ti vidi ti se vidi sa svim strašnim pošli. Što je te zapamti? Te te zapamti na prijatnost. A ja ih ne pamti. Tome nije ih bilo. Niste bili to
pozorišni klinac, a igrali ste jednu filmu koja je bio pozorišni trupa u to je kako tamo treba. U klapanju on sam, kako bi to išlo? Prva stvar koju sam naučio i koju su me naučili ovaj stariji, među ostalo i Branko Bajer, je to da je užasno važno, možda čak i najvažniji, stvarni kontakt sa partnerima. U sve. Ako toga nema, onda nešto smeta. Onda ljudi rade za sebe i ako nemaju kontakt, onda se to vidi i tu ništa ne funkcionira. I to je jednostavno tako. I zašto je to tako, ne znam, na jedan potpuno čudan način, kamera je to kao mikroskop, ona sve vidi, jednostavno ne podnosi laž. Tamo peva, da mi bila je prva erotska scena. Tako je seksi scena, ako tako mogu da kažem se sa ovima. Kako god. Pa bilo je dosta uzemljivo, kažite mi kako ste snimili tu scenu. To je bila prva neprijatnost. Ljudi se radite to osjećaj kao što mi je. Različite to osjećaj, meni to nikad nisu bila prijatnost. Nije lako to raditi. Ali to isto zavisi kako se ljudi dogovore, kako šta treba da se pokaže, šta se želiti. Tako da ovo što se tiče koje tamo pojede, to je onako polikomično, tako napravljeno, to smo mi onako uradili. Ali ja znam da mi je bilo neko, i uvek kad se ima te scene, uvijenu scenu, da. To je, mislim da su to najteže scene na filmu. Za mene. Ja ne znam da se mogu ljudi bi složili. A zato su se strašno intimni stvari. I onda je stvarno, to zavisi od čoveka. Kako bi se... Ima stik. Kako da ne. Uglavnom ja veliki ljudi što sam poznao sam negde u dubini duše da bi jako stigljivi ljudi. Stigljivi i osjetljivi. I da bi tako. Sada se Dragan obavio da se to smo ja pijem času da se sviđa. Ste se vi to dogovarali s njom kako ćete snimati? Da li ti daje instrukcije? Šta glumci ti uradio? Kako je to? Jesi iz prve uradio? Pa to se svi zajedno dogovaramo. Ja ne znam, evo što ti mi smo uradili iz prve, ali mi to govorimo se svi zajedno. Redite i jedan i jedan. Onako to znam i sećam, ali mi je to bilo časno. Onako, kolegijalno se kaže. Bitno je sad da ljudi budu što više opušteni, da to stvarno urade maksimalno presje. E sad, ja stvarno ne mogu se setim detalja, ali Dragana je fenomena, koleginica i veliki laf. Bilo to se seća kao i Neda. Tako da, to su to neke stvari koje
to je tomu jazir. Ja opet napominjem, ja nisam nevim što ljudi takvi strani. Mali se još sam ovo bezazetno strani. Ne mogu da se nazovu, da se to baš evropske strani, da bi se komično. I sve jedno, ovaj, sve jedno je negde si ovaj, intimni stvari u pitanju, na neku. Tako bi sam radost gledala se to. Pa jesu, ja sam dan danas sam doživljavam dobacivanje iz kola. Što kaže, nesu, nesu, kad idem na pijas, recimo, ti ne vidim neka kola i neko mi maš, ajde, dobro na ovdje. Znaš da je dička? Znaš da? Sugestivna moć, među kojom možemo vladati drugim ljudima i sobom. I u interesu opšteg napretka i prevladavanja životinskih instinkta kod čovjeka i ljudi uopšte. Tako je bio Emir Kusturica koji ste što uradili nekoliko zaista važnih signala. Deli, Bel, Dami, Brani, Dami, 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 ajde, pročitaj, pa onda da ne razgovaramo mnogo radice. I to je otprilike, sjećam se, meni se jako dopadalo, zato što to radit ćemo, znači, malo dobro teren, kada vidimo nešto sa tekstom, uvek se tu nešto malo promeni. Uglavnom to ljudi i rade, glumac često prilagođava sebi, nešto što mu zvuči, da mi je nešto da dodatno je stalo ovaj da promeni, da se te govorne rade budu što prirodnije. Emir je vrlo fleksibilan i on uopšte nema ove zacrtane, ono mora ovako i tako. Čak kod njega je izrazito to što se on vrlo često inspiriše u samom snimanju i onda od toga pravi neke nove scene i tako dalje. To je poznato tome. To je taj organski. To je mesti načina. Ja sam od prilike krenuo s onim što sam smatrao to je uradio, ali mi je podržavao to. A malo preko se mi ovo pitanje postavio, rekli ste jednu stvar koju sam zaboravio već malo pređešnjim izdaganjima na stvarima, to je mera. Mera je sve činjenica. To da se ne pretvara, se ne ode u falš, da to imanje mere je, mislim, onako zakon za glumca, koji za sve u druge da se ne odnosi, apsolutno, da to mislim to. I to je ono što sam ja pokušavao da, što sam popamtio još iz detinjstva, kad smo učili, kad smo zaustavili, ovo sad nije dobro, ovo sad, ovo se ne dobro. Ono pričeruješ, nego daj se mene napita. I to je negde ostalo. Mislim da najvažnija stvar je da glumac sam bude svoj kritičar. Ako se ta mera poveši, to niko ne može bolje da ostati sam. Ja sjećam baš Emir jednom prilikom, kaže, ali ja kaže nisam valio, to samo ti vidiš, a dovoljno što ja vidim, nisam zadovoljan. Ja najde sam pretvorio i nisam bio tačan i to mi je malo kupio. To je ono čega se ja držim. Kako smo to radili? To je bilo ona, to je spektakl. Ajme, gledam da je bio spektakl. To je bio, ja mislim, najveći spektakl te godine na Evropi. Jedan veći film se ne zna. Mislim, ne skupio. Pilotinu ponašaju kao ljudi. Da, ja sam moram da ispričam da sam drugi partner posle sam tako je bio medvjet, tako je kompletirao Valeriju pilotinu.
A što se tiče Majmuna u undergroundu, ima neke scene koje su stvarno počasne, koje ne mogu, ne mogu se predvidjeti da će se desiti. To bi slučaj recimo sa jednom zadnjom scenom filmu kad smo sretnili posle dugo godina u onom tunelu kad se zagrlimo i kad on se ponaša čovjeka. Iz njega izađe neka emocija kad zagrlio neko ljudski tako da ja dan danas ne znam da li je to bilo stvarno ili je on to stvarno imao takvo osjećanje ili ili to je jednostavno neki spektakl. Da će biti ovo prvo. Ja lično ne volim da ih provizio. Ja volim da se promene stvari, ali da preciziram to što smo promenili i onda se osjećam komotnije. Ne volim da razmišljam o tekstu. Ne volim da ne znam, sad sam nešto se spremio za nešto, sad sam naglo promenio i to, onda mi to bude opterećenje i onda ja nemam tu da se opisam s tome potrebno. Ja volim da mi tekst je pirečan. Gustavo važnije mi je svežno ono što izlazi iz njega, znači mi se veruje kad igra. I to, mislim, ako po meni je to. Ne želim da se vidi glum, ikako. Može to, mislim, da se ne sučem. Onda ima šanse da napraviš neki karakter koji ima svoj razvojni linij, ima početak, sredinu, kraj. To nametanje i to se sve vidi, to je kako nepotrebno. Bilo je kako mi je bilo, kako čak i neki sebe ustavili da se ljudi zakonno figuraju u prednji plan i tako dalje. To je stvarno snažno, to je iluzio. Ovo nam je neko rekao, prije 20 godina još neki Amerikanac ne uradirao, ne? A ide iz uvijek. Dobro ti dobro, ne? Nekako. Zemlja po njeg čovjek. Gledam se ono što sam gledao. Svojka. Često sam
ne samo što ja imam nešto od tog senzibiliteta, nego i što imam razloga sam odbira za takvu ulogu, čuo sam igrao pasivne ranje, ranje druga, ali to da se trpi ranje, da se nosi, da se prima partner u smislu da se komunicira, a da kamera vidi unutrašnju emociju, tu nije lako postići, tu stvarno treba dobra koncentracija i posvećenost. Ja sam zadnje što sam imao tako, recimo, je bio sa zagrebačkim roditeljem Goranom Šumovićem, sam mi smo nas dvojice partnera, da je Olena Luče, mislim da smo uspeli da se nametnemo sa jednim takvim odnosom u celom filmu. To se kako što bude dve uloge, bila je jedna manja uloga Amerikanka koja je uloga za gde smo strašno dobro komunicirali. Takav je bio film, tako je bila postavljena stvar. Mislim da smo prilično uspeli u tome, da smo čak uspeli atmosferu, ali to treba da imate i dobro partnera, kad se tako se u pitanju. I to je bilo rešenje za ta unutrašnja borba koja se vidi kod tog čoveka, konkretno kod tog lika i ta njegova previranja i tuga i radost i sve ostalo. Ako uspe kamera bez mnogo gestova i bez mnogo radnji da ga zabeleži, da je to za mene iskustvo. To smrtelo se kad neko želeo da bude toliko sao čovek. Platno je to uvek atraktivnije i provokativnije. Ne znam što sam sklon. Da, možda. Sali se od toga koliko je zanimljiv karakter. Treba od toga da li on dobi se. A inače sam sklon, mislim da da se svi ljudi najde ima nešto dobro u sebi i mislim da po filmski scenari i uopšte po filmu da autor treba da vole sve sve bez obzira da li su oni takim zemljom negativni ili pozitivni, oni kad ih stvaraju, kad ih kreiraju, da ne budu crno beli, da ne budu da ih ne budu. Slava vam je bila na dohod kuće, slava vas su napadala, zašto ste su rekli? Ja mislim da deca imaju malo
možda vidite moj slučaj, ali jesu to potpuno drugačije gledo. Ja sam nekako činio mi se realno gledo šta stoji iza tog rad sad koji je uložen i iza toga i nisam pristojao na mistifikaciju. Jednostavno sam vrlo rano naučio da je to stvarno jedan posao, jedan, da je to jedan posao i da je tako i treba doživljavati. To što ima za posljedicu što ti ljudi prepoznaju na ulici, tako dalje, to bi to je već druga stvar, to bi se vidio što je javni posao. Ali stvarno nikad nisam smatrao onako najskrenije, nisam se doživljavati čanom ljudi. Svakoga dana u svakom pogledu sve više napreduje. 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 Kad se osvijete u svojih, evo, više 40 godina filmske karijere, ali u Beži, kako vam se čini? Je to ono što ste negdje zamislili kad ste shvatili da ste postali glumi zvezdni kod Damjana Lindberg? Je to ova karijera ono što ste zamislili da bi trebalo? Ne znam, teško govoriti o tome, zato što ako čovjek nije zadovoljan jednim periodom, to onda treba da radi se o tome da postoji jedan period kad je se dešavalo neke stvari koje isto nisu bile regularne, nego su bile prosto jedan tajni, jedna svečna okolnost, da recimo da bi se dobili takvi ulog. Ima periode koje imam nisam zadovoljan, imam periode, ali uvek znam kako potrojim, da će to da nađe nešto što se mi dati priliku da napravim nešto sve. Početi sedite, ali još uvijek ste to dječe? Sedim, naravno. Mislim se tako. Kome ti pa to mile baci? Kako ti pa tako tjela moje? Kome mi pa to mile baci? Kome ti pa to moja nora? Kome ti pa to mile baci? Kome ti pa to moje more? Come ti fa